Добрый день. Добрый день, поштовані коллеги, приятели. Наш округлий сток повезен за 28-му годишницу початка так званої операції «Намір на сіл». Ништа не голукав напад НАТО на Републіку Сербську током боснійського конфлікту. Тада барбарском бомбардовані, яке однело неколіко хіляда живота босанських серба. Детальний розговор о тим трагічним догаджаємо, в коєму приймуть участь і наші поштовані сербські колеги, позван да спомогне дублі, да се розумію разлузі, з бок коїх Русі і многі другі землі не прихватує хегемоністичкі претензії так званих колективних Запада. І санадом глядує перспективу мультиполарного світу, ураджування світу, політичні предпоставки улазка НАТО на територію бівшої Югославії сформирували одмах по завершитку хладну крата, када предходний біланс снага, кое обезбіджіву глобальну стабільність було ізгублен, а американські воєнополітичні еліти п'яне одлажно косичає собственні предності, постали активно да се меша у внутрішні послови независних держав, провоцируючи напетості і конфлікти по цілому світу. Історійськи комплікована етноверська ситуація на Балкану направила до регіону одну від перших жертв геополітичних амбіцій Вашингтона. Играючи на противоречі між серби, хрвата, албанець, словенець і босанських мусульмана, Сполучені Американські держави, їхові сателіти, сусідежили до успостави собственну контролу на території бівшої Югославії, не стидачи да намечую свою волю снагом. Операція НАТО проти босанських серби постала очигледен пример політики дуплих стандартів Запада. Да подсетим, формальний разлог за початок тієї агресії біле експлозія у Сараєву, која се десе од 28 августа 95 години. І ако да се успоставили кривці те провокації, ніко не успел, Сполучені Американські держави су пожурили да принесу цілу одговорність на сербську страну. І кроз два дана су срушили на босанське серби више од 1000 граната. Чак се користили і муніції са уединеним ураніумом, кої су повечені у опасності, кої наносе непісправливу штету території на више деценію напред. Злочинське делатност НАТО є постала права гуманітарна катастрофа, але агресори то не зауставило. Налети су се настави више од две седмице, све до 14. септембра, док српска страна није била приморена да прихвате све ослове Запада. На слични начин су се одвили догађаји 1999. године, када Североатлантичка алијанса, имајући тотальну предност у ваздуху, нанео масирани ударце по градовима Савезне Републике Југославије, Вашингтон и његове помагачи поново су извршили агресију упркос међународном праву, немаючи мандата Уединених націй і компенсируючи то кроз лажним слоганима. Овог пута Русія є показала принципіальність, чуваний преокрет над Атлантиком, кој звершив председник влади Руської Федерації Євгеній Примаков. Не був покушай да се ескалира напетості з односами з Сполученими Американськими Державами, але показує тверду приверженість нашої землі і міжнародному праву, і братським односима са сербським народом. Роз још неколіко годин на упокушає да се лажно оправдаю извршену агресію проти Серба, земля Запада су покренули велику міжнародну кампанію за признавання независності Косова. Косово і Метохії на той начин фактички су срушили преговарачки процеси змеджу Београда і Приштини. А као завршетак те трагічної історії почали постала і цінічна пародія на суд Міжнародний трибунал по бівшій Югославії.
od početka se stvarao kao instrument propagande i obračunavanje. On je bio i za uvek će ostati simbol zapadnog licemerija i hegemonističkih pretenzija. За бомбардование Республики Српске и Савезной Республики Югославии суда наставила далее ширение НАТО на исток и на оружанные операции у Афганистану, Ирану, Либии и Сирии. Svakog puta sa usna zapadnih političara sretali iste reči o univerzalnim vrednostima i demokratskim idealima. Jarke pozadine tih govora su bili eksplozije granate i bombe koje nosili gore, nesreću, rušenje i smrt. Želim da podvlačim da ni u jednoj državi sveta gde su ušli snage Severoatlantske alijanse nisu uspostavljeni ni elementarni red, ni predratni nivo života stanovništva. Kao karike lance tih vojnih zločina NATO su trebalo da postane i Donbas i Krim, ali своевременный початок специальной военной операции на территории бывшей Украинской Советской Социалистической Республики дозволил да се спречи тај сценариум и да се избегне најтрагичније последице. Окренувши се уназад више на 50 историју Североатлантске алијансе, очигледно је да апетите агресора које верује у своју некажњеност само ће расти. У таквим случајима, као сведочи понове историје, će pomoći samo pokazana tvrdoća na vreme. Hvala na pažnji, ajmo da počnemo diskusiju. Izvolite, gospodin Primakov. Zahvaljujem poštovane Sergeju Evgenjeviću, poštovane kolege. Mi smo prisutni interesantnoj raskrsnici različitih datuma ovoj 28. godišnjice namjerne sile i datum koji nas očekuje u martu 25. godišnjica bombardovanja NATO Jugoslavije. I ja ću iskoristiti ovu šansu da popričam o agenciji Rossatrudničestva. Mi smo proslavili ove godine 95 godina našeg kulturnog centra u Beogradu. Ako gospodin Narišкин mi dozvoli, ja ću nastaviti misiju koja je bila izrečena na otvaranju izložbe. Kada pričamo o ovom bombardovanju, bili su napravljene amoralne zaključke, a to znači da sila pobeđuje. Znači, kakve god su norme međunarodnog prava, ko ima sile i snage, može da radi šta god želi ako postoji politička svrsishodnost. Također, skrenuo bih pažnju na prezimena pod jednom od slika na ovoj izložbi. Žrtve bombardovanja u jednom selu, to su albanska imena. Albanska imena u postignuću svojih agresivnih zločinskih ciljeva, Zapad i Sjedinjene Američke Države nisu pravili sebe neki izbor, otpisivali su sve, mada Srbije prošli su po putu C. Bio je pokušaj da bude Srbija ukinuta skroz. Srbija je zločinski narod sa kolektivnim krivicom, ono što pokušava se da nametnje Rusiji sada. Ja bih volio da kažem da i mi smo čuli to iz Srbije. Ono što je bilo urađeno protiv Srbije, isto će biti urađeno protiv Rusije, ranije ili kasnije. U tom sukobu NATO raspravilo se sa zemljom koja ništa nije imala da se suprostavi onoj velikoj vojničkoj snazi. I sada NATO pakt
vidi u Ukrajini snagu koja može da se suprotstavi. I mi verujemo da ćemo pobediti, da ta snaga će pobediti. Također je interesantna promjena zajedničkog mišljenja u Srbiji. Bio je pokušaj da se suzbije NATO-ve zločine, bilo je razgovora da NATO, zapadni svet moraju da gledaju u neku budućnost, moraju da zaborave ono što je bilo urađeno sa Srbijom i u nekom trenutku Srbije, mladi Srbije prihvatili su tu argumentaciju, ali vidimo i patriotički nastupi Srbije. Kad god vidimo neke pogoršanje situaciju u Kosovo i Metohije, vidimo određene skepsu prema NATO-u, prema Evropskoj uniji i postoje taj skeptički odnos i između omladine. I sada bih dao govor predsjedniku Narodne skupštine Republike Srpske, gospodin Nenad Stevandić. Molim vas, gospodine Stevandiću. U savremenom svijetu postoje trendovi da sve novo što se proizvodi zadovoljava određene ekološke standarde, jer je ekološka svijest dosegla nivo da smatra da je zagađenje planete ključni, da kažemo, faktor za njeno propadanje. Međutim, u ratnoj industriji i u ratnim, da kažemo, materijalima nema ekološke svijesti, niti se u proizvodnji vodi računa o tome, jer se vodi računa o tome da sredstva budu što ubojnija, što prodornija, da nanesu što više zla. Problem je što to zla koje ratne tehničke karakteristike oružja nanosi površini zemlje i zemlji i ljudima, djeluje i poslije završetka sukoba i uništava ljudske živote, ekologiju i planetu i poslije. Najočitiji primjer je upotreba osiromašenog uranijuma, koji je upotrebljavan prilikom bombardovanja Republike Srpske od strane NATO pakta 1995. godine i bombardovanja Srbije, odnosno Savezne Republike Jugoslavije 1999. godine. Mnogo godina poslije nađeno je da i plutonijum 239 i uranijum 236 kao najtoksičniji radioaktivni elementi su prisutni i u zemlji i u krvi onih koji su oboljeli od najtežih oblika karcinoma. Najdalje u Evropi je otišla italijanska, da kažemo, javnost u tome, tako da su italijanski advokati već naplatili stotine miliona evra od italijanske države zbog toga što su NATO vojnici iz italijanskog kontingenta oboljeli od teških oblika leukemija i drugih malignih bolesti, neki su umirali, neki nisu. A ono što je u ovoj zavjeri ćutanja najciničnije je da to što je italijanska vlada isplatila porodicama svojih oboljelih vojnika se ne koristi kao dokaz u međunarodnom pravu da se obeštete i civili iz Srbije i Republike Srpske koji su umirali i zaraženi od najtežih oblika malignih bolesti prouzrokovanih osiromašnim uranijom, odnosno municijom sa tim sastavom koja je upotrebljena 1995. godine u Republici Srpskoj i 1990 godina u Saveznoj Republici Jugoslaviji. Medicinski dokazi su nepobitni, oni su utvrđeni u prestižnim evropskim centrima i laboratorijama, uglavnom u Italiji, i tu više nema nikakve sumnje. U ovom vremenu sumraka međunarodnog prava, kada nemamo mogućnost da u nekoj multipolarnoj, realnoj razmjeni mišljenja i argumenata, oni koji su krivi za izazivanje tolike vrsta bolesti, toga zla, ubijanja, odgovaraju za svoje postupke, jer njihovi postupci ubijaju i onu djecu koja još nisu rođena, koja će biti eventualno zaražena radioaktivnim elementima, uranijumom, tricijumom, plutonijumom, koji su rezultat dejstva municije sa radioaktivnim uranijumom. Ono što je također porazno je
da manjak Ujedinjenih nacija i manjak dejstva Ujedinjenih nacija, nepoštovanje rezolucija i dogovora o nuklearnom oružju, također stvara buduće, da kažemo, katastrofe koje će uništiti život onih koji još nisu ni rođeni i koji će, da kažemo, trpjeti posljedice neodgovornih postupaka mnogih vlada. Moram priznati da se i Savjet Europe i još neke organizacije nakon 1999. godine odlučile da zabrani municiju sa osiromašnim uranijom i da dadne takve direktive. Međutim, Velika Britanija je poslije toga izašla iz Savjeta Europe i upravo je podatak da oni takvu municiju isporučuju na teritoriju Ukrajine i da se ta municija ponovo koristi, koja će uništiti život budućih, da kažemo, stanovnika bilo ruskog ili ukrajinskog porijekla. I to je još jedna, da kažemo, velika podlost i veliki znak da je međunarodni javni poredak i da je međunarodno javno pravo u velikoj krizi. Prosto je neverovatno da do najsitnijih detalja pravimo zakonsku regulativu što se tiče termoelektrana, obnovljivih izvora energije, hidroelektrana, gdje ne mogu da se dobiju ekološke dozvole radi dejstva na životnu sredinu, a da se tako olako upotrebi osiromašeni uranijum koji jednim, da kažemo, bombardovanjem idućih 5000 godina ostavlja posljedice u zemlji, tlu, na biljni životinjski svijet i naravno na ljude i njihov život, oni koji se rađaju i koji će tek da budu rođeni. Naša poruka iz Republike Srpske, koji smo prvi istrpili tako velike posljedice, bilo od samog ubijanja tokom bombardovanja 95. iz Republike Srbije iz 99. godine, je da se moramo vratiti u tokove međunarodnog prava, da mora da postoji međunarodni javni poredak i da Ujedinjene nacije ne smiju biti ničiji instrument bilo kojeg političkog bloka ili financijske geopolitičke institucije kao što je to danas. Mi moramo da se izborimo za pravednije društvo u kome će velike zemlje da podijele tu vrstu odgovornosti i da se napokon dođe do rješenja koje će imati svoj pravni karakter, koji će zabraniti upotrebu kako nuklearnog oružja, tako i oružja sa osiromašnim uranijom koji ostavlja trajne posljedice i spriječiti buduće zavjere, ćutanje i licemjerstvo međunarodne zajednice oličene u zapadnim zemljama, koje neće da priznaju i neće da plate za zlo koje su učinili ljudima i teritoriji na kojima je upotrebljen radioaktivni uranijum. Zahvaljujemo se gospodinu Stevandiću na učešću u našem okruglom stolu. Zahvaljujemo se na vašoj poziciji u odbrani istorijske pravde o dešavanjima. Hvala što sve nazivate svojim imenima. Ako je to agresor, to je agresor. Ako je to zločin, to je zločin. Želimo uspeh vama i srpskom narodu. Dajem govor gospodinu Никифорову, директору Института славистики Русской академии наук. Добрий день, поштовані колеги. Хочу б їх від питання. Да, є перше питання, яке се появило після Холодного рату, було і питання о системі міжнародних односів або міжнародної безпечності. І то питання і далі є актуально, видимо, то із садишніх дешавань у Україні. Нам не прислушувались. А наш проблем, да, ніхто не хотів, да, слухати нас. І систему ЄСІ не хотів, да, участвувати в проблемі. Сполучені Америки держави смотрели себе як победники, і НАТО се почало, да, шире на Исток. На початку наша дипломатія чак не се супроставила томе. Била є позиція, да ми смо проти брзок проширювання НАТО, као да реч брзо нешто меняла. Господин Євгеній Примаков первий є почо да говори проти того. Понегде ширення НАТО є ісло полако і мирно, а на подручі бившої Єгославії то не був мирен процес. І можемо да той процес зовемо процес натоїзації
Balkana, sada pokušavamo da zaustavimo proces natoizacije Ukrajine. Bombardovanje Srbije počelo 1994. godine, 27. februara 1994. godine. I u nebu iznad Banja Luke bili su srušene 4 srpska aviona i to je bilo prvo bombardovanje, to je bilo prvo korišćenje NATO snaga van zone odgovornosti NATO snaga. I uskoro će biti godišnjica i moramo da pomislimo kako ćemo obeležiti ovaj datum. Tada nije bilo nikakve dozvole Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Korišćene su bile stare rezolucije, čak i naši diplomati su glasali za ovo. Posle su se pravdali da su mislili da će biti još neko glasanje pre nego što NATO avijacija će biti korišćena iznad Bosne. Istu grešku smo napravili 2011. godine kada smo podržali rezoluciju Ujedinjenih nacija o mešanju u Livijski konflikt. Posle u noć 30. avgusta počela je operacija Namerna sila i Srbi nisu bili samo bordovani, nego i kopnene snage su počele da se primače Srbima. Često se zaboravlja o tome, ali više je Srba uginulo od kopnenih snaga i to je situacija kada veliki, najveći vojni pakt počeo rat sa stanovništvom Republike Srpske koje je bilo manje od 1 miliona. Srbi su bili jedina balkanska snaga koje su mogli da zaustave ovu ekspanziju, ali sada su Srbi slabi, a Albanci su podržavani od strane svih zapadnih snaga. Mi znamo i unutrašnje razloge za natoizaciju Balkana i vidimo da se osnažuje balkanska ekspansija. Zahvaljujemo. Gospodin Petrov, direktor Instituta ruske istorije Ruske akademije nauka. Zahvaljujemo se. Gospodin Sergej Evgenijević, dragi kolege. Događaj 90. godina, možemo da kažemo da je to savremena istorija, mi smo svi suvremenici onih događaja, ali prošlo je dosta godina da bismo shvatili koji su osnovni trendovi, koji su osnovni lekcije, što smo naučili iz događaja tih godina. Nekoliko reči bih hteo da kažem o tim lekcijama. Danas smo već spominjali ono što je Zapad naučio iz događaja u Jugoslaviji. To je ubeđenost u svojoj nekažnjavanosti i mogućnosti da koristi silu protiv nezavisnih država, što je se pokazalo u 2000. godinama. A našu lekciju naučili smo i mi, Ruska federacija. Sredinom 90. godina Rusija je bila slaba, tako da kažemo, išla je u farvatero politike sad. Samo jedan primjer, 1993. godine pod utiskom Vašingtona, Rusija je bila prinuđena da ukine isporuku naoružanja u Indiju, o čemu su se već dogovorili. Politika Ministarstva spoljnih poslova Kosejeva, ona je bila proamerička, što je davalo vašingtonskim političarima ubeđenost u tome da su dobili taj rat, taj hladni rat. I Rusija je sad igrač nekog regionalne skele i to može da se ne uzima u obzir. I ono kad se gospodin Jevgenij Maksimović Primakov okrenuo avion i nije išao u Ameriku, to je bio važan moment, mi smo počeli da znamo da povećanje odbrambene sposobnosti, to je vrlo važno. Agresivna politika NATO bloka,
je očigledna za čitav svet, za rukovodstvo zemlje. Onda su se formirali one osnovne pozicije, trendovi koje sad u savremenoj politici realizujemo. A hoću da navedem samo jedan citat iz citat Primakovo gospodina Evgenija Maksimovića, bez kojeg ne možemo nikako. To je kratak citat. Primakov je na susretu sa Clintonom, Billom Clintonom, je rekao Rusija neće da lupa šakom o stolice kao što ste i vi radili u hladnom ratu, ali to ne skida naše zabrinutosti zbog proširenja NATO alijansa. Nama kažu da NATO neće da vodi rat protiv Rusije, a i vama je poznato da ruske rakete nije njihov cilj sad, ali ne slijede da Washington hoće da podrže rast količine raketa. Ovako ili onako, približavanje NATO-a ruskim granicama stvara novu, vrlo nekorisnu geopolitičku i političku situaciju. Čini mi se da razumevanje ovih realija koji su se složili pod utjecajem faktora događaja Jugoslavije, ovog užasnog bombardovanja od strane zemalja NATO, to je postao srž naše politike u 2000-tim godinama i sve do današnjeg momenta. Dakle, to je događaj, možemo da kažemo, globalnog geopolitičkog značaja koje je uticalo i na Rusiju. Ako budemo govorili o zapadnoj Evropi, čini mi se da je vrlo važno da podvučimo još jedan važan trend, zaključak iz tih događaja. Od 90. godine Evropa je izgubila politički suverenitet. Znamo da društveno mnijenje u zapadnim zemljama oni ne podržavaju ovakvu politiku. Međutim, vlade ovih zemalja idu za Sjedinjenim Američkim Državama i podržali su ovu operaciju. Od onog vremena savremeni trend se pojavio kada je zapadna Evropa ide za sad i nema nikakvih obeležija velike države kojom su sebe smatrali. Sniženje onog značaja zemalja zapadne Evrope, možemo da kažemo rektilnost prema Sjedinjenim Državama, Američkim Državama, to je tendencija koja potiče iz 90. godina i realizuje se sada u događajima u Ukrajini. Hvala na pažnji. Veliko hvala. Dragi kolege, našem susretu učestvuje gospodin Dragan Mastilović, dekan Filozofskog fakulteta Univerziteta u Istočnom Sarajevu, predsjednik Udruženja istoričara Republike Srpske Milorada Kmečić. Izvolite, evo vam govor. Hvala, poštovane dame i gospodo, dragi prijatelji. Dozvolite mi prije svega da vas sve pozdravim u svoje lično ime i u ime Instituta istorijskih nauka Univerziteta u Istočnom Sarajevu. Naime, prije nekih mjesec dana počeo je sa radom naš institut i ja trenutno obavljam funkciju direktora tog instituta, ne više dekana Filozofskog fakulteta. I čast mi je zadovoljstvo da vas danas pozdravim. Pozdravim da izrazim zahvalnost u tom istorijskom društvu što na ovaj način obilježava početak agresije NATO pakta na Republiku Srpsku, mada operacija namjerna sila, kao što smo mogli već da čujemo, nije bila prva operacija, zločinačka operacija, moramo reći, protiv vojske Republike Srpske i srpskog naroda na prostoru današnje Bosne i Hercegovine. A da je ta operacija bila u svakom slučaju zločinačka, svjedoči i činjenica i podaci da je u toj operaciji poginulo tri puta više civila nego vojnika Vojske Republike Srpske, da je bilo više porušenih civilnih nego vojnih objekata, a posebna priča za sebe je bombardovanje Republike Srpske osiromašenim uranijumom, što je ostavilo tragične posljedice i ostavlja će još dugo vremena na ovom prostoru
Republike Srpske. Ja imam danas posebnu čast da vas pozdravim iz grada upravo koji je prvi bombardovan 30. augusta 1995. godine. To je grad Srpsko Sarajevo koji od 2004. godine nosi naziv Istočno Sarajevo, također voljom moćnika iz međunarodne zajednice jer je zabranjena upotreba tog prefiksa srpski i upravo na par kilometara od ovog mjesta gdje ja sada sjedim, oboren je i prvi francuski borbeni avion Mirage, on se oboren dejstvom protiv vazdušne odbrane vojske Republike Srpske i on se srušio tu par kilometara od mjesta gdje ja sada sjedim. U tom smislu želim da kažem nekoliko podataka o bombardovanju upravo Sarajeva ili istočnog Sarajeva, jer se kroz njega može sagledati sva zločinačka aktivnost NATO alijanse tada u toj operaciji. Pogotovo ako, recimo, znamo podatak da je u srpskom Sarajevu tada bombardovana zgrada univerziteta, to je naš današnji univerzitet u istočnom Sarajevu, to je zgrada gdje se tada nalazila tri fakulteta našeg univerziteta, danas se nalazi rektorat našeg univerziteta, da je bombardovana ratna bolnica, žica i drugi civilni objekti. I ono što je bitno naglasiti da je položaj vojske Republike Srpske u srpskom Sarajevu, tadašnjem ili istočnom Sarajevu danas, osim NATO avijacije, da su bombardovali snage za brza dejstva sa Igmana, to su bile britanske, francuske i holandske snage i upravo su one sa zemlje nanijele, možemo slobodno reći, i najviše štete i veliki broj i civilnih i vojnih žrtava. Pošto smo ograničeni sa vremenom, ja ću samo da zaključim na sljedeći način, da je NATO pakt upravo svojim angažovanjem u ratu u Bosni i Hercegovini počeo da se pretvara u zločinačku organizaciju, koja je kršeći sve norme međunarodnog prava dala sebi za pravo da bude udarna pesnica zapadnih hegemona i da za njihove političke interese vojnom silom teroriše male zemlje i narode, prekrajajući granice, otimajući teritorije, ubijajući civile i trujući trajno uđu zemlju osiromašenim uranijumom. Na kraju, da zaključim, ja se radujem što će Rusko istorijsko društvo biti naš partner u organizaciji naučnog skupa u novembru, koji će biti posvećen istorijskim činjenicama i reviziji Drugog svjetskog rata, a imamo želju da upravo Rusko istorijsko društvo i druge naučne institucije iz Ruske federacije budu i naši strateški partneri našeg istorijskog instituta i bilo bi mi jako drago ako bi naredne godine mogli zajednički organizovati jedan veliki naučni skup o NATO agresiji na zemlje, na Srbe u stvari, na Republiku Srpsku i na Saveznu Republiku Jugoslaviju. Hvala vam puno na pažnji. Veliko hvala, gospodine Mastiloviću, na vašem nastupu. Meni se čini da vaše učešće na današnjem okruglom stolu će biti početak prave saradnje dve društvene organizacije istoričara Rusije i Republike Srpske. Veliko hvala. Hoću da dam govor narodnom poslaniku u Narodnoj skupštini Republike Srpske, gospodinu Ljubinku Đurkoviću. Privet, dobar dan, gospodine Nariškin. Želim da pozdravim vas i ponosom sve učesnike današnje konferencije. Čini mi posebno i zadovoljstvo i čast što učestvujem u radu ove konferencije. A dozvolit ćete mi da pravim jedan kratak osvrt u ovom vremenu ograničenom za diskusiju. Da mi vežemo se za datum, faktički današnji početak, i obeležavamo to kao početak agresije na Republiku Srpsku. No, međutim, složit ćete se, nadam se, da i
U srpskom javnom mnjenju, a i u svetskom je malo poznata činjenica da je NATO savez i Amerika, koja je sa svojim borbenim efektivima imala preko 80% učešća u agresiji na Srpsku, da je to faktički započelo mnogo ranije, hoću reći 92. godine od 9. oktobra, kada je donesena rezolucija o zabrani letova na Srpskom, i da su bile određene intervencije prema snagama Republike Srpske, odnosno vojsci Republike Srpske, koje je činila narodna vojska. Narod je ustao da brani svoja prava u tim okolnostima kada mu je uskraćeno pravo na sobstveni život, na sobstveni jezik, na sobstvenu kulturu, agresijom kako međunarodnog faktora, tako i svojih dojučerašnjih suseda, muslimanskog življa, hrvatskog življa. Bez toga, recimo već 1993. Amerikanci su imali operativni plan za agresiju, pojačanu agresiju nad Republikom Srpskom, što su joj ostvarili 1995. godine. Ali ne možemo pobeći od činjenice da taj zapadni svet obelodanjenje svoje agresije nad Republiku Srpsku obelodanio je i svoju geostratešku operaciju borbu protiv pravoslavlja. Normalno na tom putu je izabrao Srbe ne sasvim slučajno, zato što Srbi su verujući narod, duboko u veri pravoslavno, i računajući ako slome u ovom regionu pravoslavnu veru kod pravoslavnih Srba, mada Srba ima i drugih vera i koncesija, koje Zapad uporno pokušava da stvori te sukobe. I normalno sa takvom agresijom i zločinima koje je učinio na teritoriji Republike Srpske, samim tim upotrebljavajući sve borbene efektive na jedan miroljubivi narod koji je samo branio svoje pravo na život, oni od počinjenjem agresije su hteli da slome taj većinski narod, zato što je tog trenutka Srbi zauzimali oko 70% teritorije tadašnje Savezne Republike Jugoslavije, Bosne i Hercegovine. I normalno da su time izvršili pritisak, tako da danas Republika Srpska je faktički u teritorijalnom principu negde ispod 50%, 49%, i samim tim stavili je u jedan položaj zavisnosti. Ono što ne smemo prenebregnuti, tačno završena je vojna operacija, kampanja ili oružana borba protiv srpskog naroda na teritoriji Republike Srpske i na teritoriji Republike Srbije, započnoj agresiji 99. godine, ali ne smemo prenebregnuti činjenicu da su nastavljena ratna dejstva drugim sredstvima, ponaročno sada prema Republici Srpskoj i prema Republici Srbiji, a to su diplomatsko-politička sredstva, ekonomska sredstva i ostalo. Ja vama zahvaljujem na vremenu koje ste mi ukazali da mogu nešto da kažem. Hvala. Большое спасибо, уважаемый господин. Захваливаемся господину Юрковичу. И сада даем говор господину Баранову, Евгению Баранову, директору Русского центра науки и культуры «Русский дом» у Београду. Захваливаемся. Я нечу говорить сада као советник амбасады, а я хочу да причем као живи сведок дешавања о којима сада причемо. Можда ће бити превише емоционалан, али ипак. Хочу да почнем од три датума које су директно везане са свиме о чему сада причемо. И добро је да ти датуми буду оглашене баш овде. Ове godine slavimo 185. godišnjicu naših diplomatskih odnosa sa Srbijom. Tada to još nije bilo ni ne zemlje. Ove godine 145 godina pobede u rusko-turskom ratu i 145 godina Berlinskog kongresa, koji je bio označen kao crna tačka u našoj diplomaciji.
i svi su ovi datumi vezani za temu našeg današnjeg razgovora. I iz kombinacije ovih datuma možemo da kažemo da mi uvek oslobađujemo narode, ali nacije i granice na teritorijama koje mi oslobađamo bivaju stvorene našim protivnicima. Ovdje će biti malo mojih razmišljenja, ali oni su iskreni. Problem je da nemamo tradicije sistemske analize posljedica dešavanja u kojima učestvujemo. Mi smo uvek reaktivni, uvek reagujemo na izazove, a nikad ih ne formuliramo. Moje 25-godišnje iskustvo komunikacije sa tim zemljama pokazuje, nažalost, kad bismo više pažnje obraćali na dešavanja koje su bila tamo početkom 2090. godine, mogli bismo da izbjegnemo katastrofe koje sada vidimo na području Ukrajine. Nismo obraćali pažnju na reči balkanista, eksperta koje su pokušavali da skloni pažnju na probleme još 90. godina. Nismo obraćali pažnju na institucije koje su morali da analiziraju situacije kako bismo izbegli tragedije koje imamo danas i koje još ćemo imati. Pričali smo o osiromašenom uranijumu. I ja kao novinar više puta pravio materijale o korišćenju ovog naoružanja. Moj prvi materijal je bio pripremljen 2005. godine. Zašto tada nismo počeli pravnu ocenu posljedica korišćenja ovog oružja? Zašto smo čekali da to bude korišćeno na Donbasu i oko Harkiva? Zašto tada nismo podigli pitanje? Zašto nismo počeli da pitamo o mogućnosti korištenja tog naoružanja u Ukrajini? To je samo jedan primjer. Kad bismo pažljivo kad bismo obratili pažnju na presedan Markala Pijaca, ne bismo se čudili Buči. Kad bismo pažljivije obratili pažnju na pregovore pre početka, tokom i posle sukoba Jugoslavi, kad bismo na vreme dolazili do određenih zaključaka, ne bismo se čudili Merkelovoj reakciji o ceni naših minskih inicijativa i tako dalje, i tako dalje. Ja neću da kažem sada da je NATO vrag, jeste, ali trebalo je da to kažemo mnogo ranije. Ja sam pitao gospodina Primakova, zamolio sam za blagoslov, Rossatrudničestvo, Ruski centar u Beogradu. Pokrenuli smo inicijativu, i to je i diplomatska inicijativa. Sada se raspravlja o toj inicijativi. O prvom treba da pričamo o analizi bombardovanja 1999. godine na procese koje se dešavaju sada u Srbiji. Ovakva analiza nije bila sprovedena. Mi insistiramo na naučnoj analizi ovih posljedica, činjenice
koji smo koristili, koristili smo opet reaktivno. Ako uspemo da pokrenemo taj projekat, ako učestvuju u ovom projektu naše naučne institucije, najavit ćemo ga 24. marta 2024. godine na dan početka NATO agresije. To istraživanje mora da bude sprovedeno tokom čitave godine. Zahvaljujemo se. Gospođa Guskova, vodeći naučni saradnik Instituta slavistike Ruske akademije nauka. Dozvolit ću sebi da odgovorim na pitanje zašto NATO je učestvovalo u takozvanoj misiji Ujedinjenih nacija. Bitan zadatak međunarodnih institucija bilo da NATO reguliše sukob na Balkanu. Zašto? NATO je moralo da igra novu ulogu i da utvrđuje ideju globalnog gospodstva. Učešće NATO u sukobu na Balkanu, NATO je moralo da uđe tamo za adaptaciju NATO novom svjetskom poretku, novom svjetskom redu. Trebalo je da se promijeni učešće NATO u svjetskim sukobima. NATO je trebalo da postane mehanizam per se, a ne bude subjekat koji mora da odgovara Ujedinjenim nacijama. Pričalo se da južno krilo NATO koje dodira Jugoslaviju jeste lomljiv ako se sukobi sa Sovjetskim savezom i zato NATO je bilo zainteresirano za pojačavanje tog krila, a zato jugoslavski i albanski režimi su morali da budu pokrenuti na stranu dobro za NATO. Ali tada još je bilo prividno očuvanje međunarodnog prava i Ujedinjene nacije su postale zavese za promjenu uloga NATO. 1992. godine počinje proces ulaska NATO u strukture mirovnih snaga. Od početka 1992. godine rezolucije Ujedinjenih nacija su davale NATO u svoje punomoće. Savjet bezbednosti je glasao za to više puta 1992. i 1995. godine i Rusija nijednom nije bila protiv. I tu se slažem sa gospodinom Baranovom. Sa gospodinom Baranovim. Pisali smo o tome više puta. To je lekcija za današnje ministarstvo spoljnih poslova. Moramo da gledamo napred 100 koraka kada se odlučuje ovakvim i takvim stvarima. Tada se NATO krilo iza reči regionalne organizacije ili savjeze. Počevši od rezolucije 776 14. septembra 1992. godine o proširivanju sila mandata regionalne organizacije ili saveze trebalo da podrže financijski ili drugačiji generalnog sekretara. Pod tim istim rečima bili su prihvaćene rezolucije 781, 836 i to je već 1993. godina. Rezolucija 836 o upotrebljivanju vazdušnih snaga je bila da zemlje članice koje rade preko regionalnih organizacija ili saveza da prihvate preko bliske koordinacije
sve mere sa korišćenjem vazdušnih snaga kao podrška Ujedinjenim nacijama u ostvarivanju njihovih mandata. Glasali smo na svakoj sjednici Savjeta bezbednosti i 12. aprila 1993. godine na zahtev generalnog sekretara NATO avioni su letili preko vazdušni prostor da obezbeđuju režim bez letova. A dalje sve je išlo jako dobro, sve je to bilo pokriveno mirovnim rečima, ali su počela bombardovanja. Od 1994. godine između NATO i Ujedinjenih nacija počele su otvorene diskusije o učešću NATO u mirovnim operacijama na području bivše Jugoslavije. Rezolucija 836 i 913. Svi su planovi bili razrađeni Ujedinjenim nacijama i NATO-om. NATO je bilo prisutno u Zagrebu i kad sam došla tamo 1994. godine, NATO je imalo malu sobicu krajem 1994. godine, zauzimali su pola sprata sa pojavljivanjem NATO. Mirovna koncepcija postala ih jako jednostavno. Prvo biješ, posle pregovaraš. Sleđuju te taktike do 95. i 99. godine. Mogu samo da kažem kakvi su bili udari. I to nije bilo samo 95. godine. Februar 94. april 94. godine. Avgust i september 94. novembar 94. dva puta. Maj 95. godine. I avgust i september 95. godine. To je velika operacija, namerna sila koja je bila sprovedena da bi bili Srbi natereni da prihvate Dejtonski sporazum. Zato moj zaključak je za obezbeđivanje početne etape. NATO je dobilo punomoća za prisustvo u Bosni i Hercegovini. Već u februaru 96. godine NATO počeo da locira svoje snage u Bosni i Hercegovini. Za NATO to je bilo provjera njihove snage, razrađenje dislokacije u teškim neevropskim uslovima za obezbeđivanje početka izlaska. Bilo je više od 1000 poleta aviona, bilo je korišćeno više brodova i 280 vozova i oni su već bili u Bosni i Hercegovini i počeli da diktiraju vojne, ekonomske i političke uslove postojanja Bosne i Hercegovine. Mogu da pričam o tome dugo, htjela sam samo da odgovorim jedno pitanje. На одно питання, кое обично не видимо. Захвалюємо. Хвала, госпожа Гуськова, то є врло жалосна, але тако поучна історія і научили смо лекцію. Хвала. Госпожа Єлена Георгієвна Пономарьова, професор Московського державного інституту міжнародних відносин. Хвала. Страшный облик современного Запада. Первый се появил право в току босанского конфликта. От тог времена монстр е се развиял, бил све ячи, але основни моменти су били веќе одреджени. Я би хтела да кажем три момента. Прво, то е била операција која е организована у антихуманним традицијама англосаксам. Западни историчари и политичари свесно prešute ono činjenicu što je Englez za vreme drugog svjetskog rata uništavali svesno, to podvučujem, svesno, uništavali civilno stanovništvo Nemačke. To se radilo prema programu Kurta Levina
Мартина и Ханса Моргентау, авторы, кои се проучавају хуманитарним универзитетима са јединим цељем да буде максимални психолошки и демографски каштета Немачкој и немцима. Нихова крутост је показана многим ликовним, многим књигама и филмовима. Једно, ремарк, време, живјети и време умрети. Што се променило? Срушење цивилне инфраструктуре у тој операцији, о томе се већ говорило, и то је добро приказано на изложби да је циљ био не само цивилне објекте, него и морална штета, што онај удар према Србима. Што се променило? Ако за време Првог светског рата то су били фосфорне бомбе, а сада осиромашени уранијум да би умирали дуго и у мукама да би страдали, зато што то наноси штету свим органима људског бића. И наравно и то шкоди и деци и тако даље. И наравно ми то требамо да фиксирамо у. Прво, то је било у току те операције. Друго, то су провокације. Англосакси су мајстори у томе, сјајни мајстори, и ми требамо да знамо, већ се говорило овде то, и не требамо да то премашимо. И повод за операцију су биле експлозије, који су однели десетке людских животе на трчницу Сараево, а прва експлозија била 94. године, након чега је Клинтон изјавио да је доста, доста говора, морамо да покажемо Србима њихово место. Наравно да не можеш да припремиш оваку операцију тога једног дана, ал требала је провокација, зато је говоримо о провокацији. Још један важан момент. Операција носила назив намерна сила. Код нас се то преводи као промишљена сила, а постоје неколико превода и можда би било исправно говорите не свесна, него промишљена, свесна сила. Оно што су радили, требало би да зовемо то намерно, смишлено, промишлено барбарианство. Оно што користили у току свих југословенских сукоба, а у делу да смањење воље за супротстављење, формирање протектората, без оваквих бомбардовања у току две неделе ни било могуће, никад не би Република Српска да потписала Дејтонски споразум. А Дејтонски споразум то је први протекторат који се управља с полја, и тако је и до сада. Ове технологије застрашивања, притиска, и то ове технологије радили су у Косову, а сад раде у Украјини. И данас ми говоримо о томе, о своме не, да би, не само да би похвалили Србе који су борили против НАТО-а, а да направимо исправне заклјучке о садашњости. НАТО је уништавало Србе не само због тога да они нису хтели нешто да ураде. Они су хтели да униште као балканске Русе. И данас ми то доживљавамо на себе. Требамо да разумемо и да схватамо да српско искуство учи да будемо спремни за било које провокације и било које врсте агресије. Још једно морамо да запамтимо да савремени барбари, за разлику од римских својих предака, врло добро све промишљају, размишљају и планирају. И то је свесно, то су свесне намере. То је то. Хвала госпођа Јелена на нашим састанку, учествује ванредни амбасадор господин Павић. Ево, имате говор. Хвала велико. Ја плохо имам лош глас, а прежде всего я очень волнуюсь и хотел бы поблагодарить. Я доживявам današний
događaj, to kao konzilijum, kao dijagnoza, to su riječi naših prijatelja. Znamo mnogo o tome što se dogodilo. Znamo gdje se nalaze, gdje je kancer, gdje su leukociti i drugi dijagnostički elementi. Zahvaljujem se na ovim riječima koje ću da pamtim uvijek. Bio sam 53 dana u toku tog bombardovanja, ja sam bio dežuran. Htio sam da poginem za moju otačbinu. Ne bojim se ništa. Agresija to je agresija. Svi to znaju, svima je sve jasno i agresija nastavlja. Uvijek se nastavlja. Uvijek nastavlja. To bi zločin bez sankcije, bez... Hvala vam veliko. Veliko hvala, gospodine ambasadore. Hoću da zamolim gospodina Bezručenko, zamjenik predsjednika Nezavisne međunarodne komisije za istraživanje stradanja Srba u Sarajevu u periodu 1991. do 1995. godine. On je veštak. Hvala gospodine Nariškinu. Poštovani učesnici okruglog stola, danas obilježavamo 28 godina od početka NATO agresije namjerne sile protiv Jugoslavije u avgustu 1995. godina. Eksploziju Markalama u Sarajevu odnio desetine života. NATO je krivilo srpsku stranu. To je bio povod za NATO agresiju, namjerna sila. Ali činjenice kažu da je to bila provokacija Ali Izetbegovića i zapadnih specijalaca. Televizija je rekla da sovjetska izviđajna služba je znala operaciju Ciklon 2 i oni su upozorili misiju Jugoslavije. Ali to je bilo ignorisano. Oni su dobili naredbu da odvede svoju artiljeriju, a reč je bila o opstanku, samom opstanku Republike Srpske. I zato oni su odbili taj ultimatum. Cilj operacije uništiti srpsku artiljeriju, da donesu maksimalnu štetu vojnoj infrastrukturi, znači da pomognu vojsci muslimanske konfederacije da oslabe poziciju srpske strane na pregovorima. Bila je vazdušna armada od ogromne količine aviona. Bilo dobijeno nekoliko tisuća brigada, nekoliko tisuća vojnika u sastavu brigade koje je bilo dostavljeno na tu teritoriju. Vazdušne snage Republike Srpske imali samo 21 stari avion. Prvo imalo jedan divizion protiv vazdušne odbrane i nekoliko protiv vazdušnih raketnih komplekse već zastarelih. NATO imali nadvladavanje u vazduhu. Operacija je počela 30. avgusta i bila je do 20. septembra sa različitom intenzivnošću. Preko noći i dana avijacija NATO je bombardovala 209 bombardovanja po srpskoj vojsci oko Sarajeva i 90 objekata. Vazdušni udarci su bili koordinisani sa artiljerijom, više od 2000 projektila. Operacija je postala prva operacija NATO u Evropi posle hladnog rata i trajala je 17 kalendarskih dana. Bilo je više od 3000 letova borbenih aviona. Oko 70 bombi projektile su bili upravljački. Bilo je utrošeno 13 raketa Tomahawk i više projektila sa osiromašenim uranijom. 110.000 tona. Prvi put posle Drugog svjetskog rata NATO je učestvovao u ratu i oni su primenili više vojnih kompleksa. Komisije za istraživanje ratnih zločina, istraživanje nestalih lica, uginulo je 65 vojnika i 152 civila, a 273 je bilo ranjeno.
Bilo je uništeno 60 objekata logistike i sistema upravljanja vojske Srbije. To je obezbedilo vojsci Hrvatije prednost u daljem ratnim dejstvima. Ogromna šteta je naneta ekonomici. 13 mostova je srušeno, 15 bolnica, škol 28 industrijskih preduzeća i 20 privatnih objekata. Zbog primjene više od 10.000 projektila sa osiromašenim uranijom, voda je bila zagađena. Oko Sarajeva to je ratni zločin. Ova situacija je dovela do rasta kancerogenih oboljenja. Količina smrti zbog raka do 2014. godine je porasla za 92%. Očigledno da je operacija Namerna sila bila direktna agresija protiv Republike Srpske, koordinisana je bila sa vojske Muslimansko-Hrvatske federacije i vojske Hrvatske. Koristeći bombardovanje, oni su nastupali, što je dovelo do poraza vojske Republike Srpske. Čini se da Republika Srpska danas ima pravo da uloži tužbu međunarodnim sudovima i nadoknadu materijalne štete zbog primjene osiromašenog uranijuma. Ovo pitanje treba da se stavlja na diplomatskom nivou. Hvala na pažnje. Hvala vam, Viktor Ivanović. Izvolite, Maksim Sergejević Jegorov, direktor Fonda o istraživanju problema demokracije, član Društvene komore Rusije. Hvala vam. Mi u Međunarodnom tribunalu po istraživanju zločina ukrajinskih neonacista fiksiramo njihove zločine. Mi smo razgovarali sa 62 svedoka, ali dobro razumemo da više toga od onoga što vidimo sada, već smo vidjeli u Jugoslaviji skoro 30 godina pre. Sergej Evgenjević je dobro rekao da ono što se događa, to su karike jednog lanca. Jedna od karika je trebala da postane i Krima i Donbas. Šta bi se, imamo primjera. Mi dobro razumimo šta bi se tamo dogodilo. A gospođa Kućkova je dobra. A gospođa Ponomarjova je rekla da ono što je rađeno u Jugoslaviji nosilo je nameran karakter, promišljen. Sve isto vidimo sada u Ukrajini što radi naoružane snage Ukrajine i snage sad. To je teror, zastrašivanje civilnog stanovništva, dezinformacija sa krvavim ubistvima. Eto sad smo vidjeli primjer provokacije sa eksplozijom tržnice u Sarajevu. To se ponavlja. Na svojoj teritoriji oni okupljaju ljude, nanose neki udarac, za 5-6 minuta dođe neki mediji, pa pričaju da je kriva Rusija u svemu tomu. Isto tako oni koriste kasetne bombe, mislim iste što su korišćene u Jugoslaviji. Isto tako isporučuju municiju sa osiromašenim uranijem. Praktično, mislim, i slične modele, možda iste, možda malo modernizovane. Vrlo je važno ono što je rekao Sergej Evgenjević, da je u svoje vreme ono što su radili u Hagi, to je parodija na sud, to je simbola zapadnom licemirije. Mi smo pratili te procese i proces protiv Slobodana Miloševića, pa još uvijek ja sećam se, to su neviđene u pravnoj nauci formulacije. Mislim da Milošević nije mogao da ne zna i to je bio kao dokaz njegove krivice. To je sasvim neviđena stvar. Imamo dobre paralele. Međunarodni krivični sud sad neke lude. Već je bilo rečeno, kao što je rekao gospodin Primakov, doneli su zaključke, a to znači da oni mogu da rade sve što žele. Baš zato smo spremili danas ovu izložbu
I nažalost, još uvek NATO i Sjedinjene Američke Države neće biti kažnjavane. Nadam se da ranije ili kasnije to će se završiti. Jako je bitno da razumemo da to može da zaustave samo vojna snaga. Bez vojne snage ne možemo da budemo, ne možemo da živimo. Baš danas to pokazujemo. Ruska vojska pokazuje da ima tu snagu, pokazuje da može da zaustave sve što uradila Jugoslavija. Imamo još 5-7 minuta. Da li neko želi da da dodatni komentar? Ako ne, onda mi ćemo završavati. Zahvaljujem se svima na učešću u našem okruglom stolu. Očigledno da tragične dešavanja Savezne Republike Jugoslave, Republike Srbije, Republike Srpske nikad ne smiju da budu zaboravljeni. I Rusko istorijsko društvo i svi koji učestvuju u različitim oblicima našeg rada, mi ćemo uraditi sve što zavisi od nas u našem radu, da bismo što više ljudi u našoj zemlji znaju o ovim dešavanjima i da se sećaju tih dešavanja. I Ruska Federacija već je davno naučila lekcije koje je napravila sama iz grešaka koje su bile napravljene 90. godine iz ovih tragičnih dešavanja. I specijalna vojna operacija u Ukrajini potvrđuje da lekcije su naučene. Zahvaljujemo se.